Gospodine predsedniče, ja bih ipak da razgovor počnemo od poslednjih događaja koji je izazvao interesovanje, ja bih rekla više kod simpatizera opozicionog bloka. Dakle, da li će sednice biti, koliko odbornika je do ovog trenutka potpisalo i da li će biti stvoreni uslovi za rad s obzirom da je zato potrebno 29 odbornika? Pa da pođemo od jedne konferencije za štampu koja je bila pre jednu nedelju dana, otprilike, i gde sam ja objasnio način na koji se to može odraditi. Znači, opozicioni blok, kako ga vi zovete, je podnio inicijativu od 19 odbornika. Međutim, pre toga je jedan njihov član, prestao mu je dužnost, odnosno odbornički mandat, pošto je otišao na drugu dužnost, i automatski, znači, i tih 19 koliko je bilo potrebno, znači, nisu imali to u tom trenutku. Da bi se podneo novi zahtev, ja sam prvi zahtev odbio, da bi se novi zahtev podneo, sam im rekao da jednostavno moraju da dostave 19 potpisa, 19 važećih potpisa u tom trenutku kada to sazivaju. Oni to do sad nisu dostavili, koriste i dalje isti spisak od prethodnih, gde je po meni spisak nevažeći, i dostavili su sad još neka tri imena nova. Znači, vidjet ćemo sad na samoj toj njihovoj sednici koju su oni zakazali za subotu, čini mi se u 10 časova, da li će oni svi da dođu, da li će biti njih prvo to koliko su potpisali, svi koji su potpisali, a za rad sednice je potrebno 29 odbornika. Znači, za bilo koje odlučivanje, rad same sednice i tako dalje. Sve je nevažeće i ne može se održavati sednice sa manje od 29. Zato uvek kad imamo i redovnu sednicu, uvek gledamo da imamo kvorum od 29, pa onda otvaramo sednicu i možemo da radimo na toj sednici. Znači, u ovom slučaju, ako u subotu oni imaju 29, ta sednica će moći da radi, to je sve legalno. Ako nemaju 29, nema šta da traže, niti se može šta odlučivati, niti se sednica može održavati. Znači, oni mogu jednostavno na nekom drugom mestu da održavaju neku, možda da kažem, temu i da konferencija za medije i tako dalje, da pričaju o bilo čemu, ali na toj takvoj sednici gde nema 29 ne mogu ništa. Opet se vraćaju na istu stvar, to je 1. maj, ja ću da ponovim po ko zna koliko puta. Mi ne možemo 1. maju da pomognemo ništa u smislu, pošto su oni u UPPR-u, odnosno u programu koji će se dešavati u buduće, gde je država praktično prisutna, gde država radi taj program zajedno sa radnicima 1. maja, i šta sad tu mi možemo? Ne možemo ništa. A oni ako žele da pomognu 1. maju, da to ne vode politiku i da te ljude tamo stvarno koji su ugroženi, ako držale da im pomognu, nemoj da to prave u politici, nego neka im pomognu da dobiju struju, njima je država obećala, jednostavno da će im pomoći, pa je on načina, neka im uključe struju, bar nešto da pomognu, a ne da se vataju za političku i neke političke pojene. To je, mislim, i sramno, i sramota je to što se tako radi. Ja bih volao da se pomogne, a ne da se odmogne, odnosno da se od toga pravi neki politički pojam. Druga tema o kojoj od vas očekujem komentar jeste zabrana zapošljavanja u opštinama. Danas su neki mediji objavili spisak opština, ima ih preko 20, koje nisu poštovale uredbu i sumnja se po partijskoj liniji zapošljavale nove radnike. Kakva je situacija u našoj opštini? Ovo vas pitam zbog toga što je Kori Udovički juče, ministarka za državnu upravu, konačno izjavila da treba skinuti zabranu i tamo gde je potrebno uposliti nova lica, ali preko konkursa, kako bi se izbjeglo stranačko zapošljavanje. To stranačko zapošljavanje sigurno da postoji. Ja ne mogu da kažem da ne postoji. Međutim, da zabrana zapošljavanja u javnom sektoru postoji već duži period. Da li se to poštuje? Ne poštuje se. Ovde u opštini mi do sada nismo nikoga zaposlili, jer mi smo, kada je pravljen program koliko bi bilo potrebno radnika prema broju stanovnika, mi smo bili opština koja je imala određeni broj, tamo toliko koliko, čak nešto i manje od dozvoljenog. Međutim, šta se javlja? U javnom sektoru, gde je država, gde su državna javna preduzeća, zapošljava se svakodnevno.
Svakodnevno to kad čujemo upošljeno toliko, upošljeno toliko, mogu da vam kažem da je to upošljeno u državnom sektoru, ne u opštinskom sektoru, u opštinskim javnim preduzećima. Mi smo podnosili zahteve, pogotovo javna preduzeća naša, gde po nekom automatizmu neko otišao u penziju ili da kažem tako i sad na njegovo mesto trebalo bi da se primi radnik, a mi i zato podnosimo zahtev, nama još niko nikada nije odobrio, a mi normalno ne smemo da primimo. Mi možda primimo po nekom ugovoru na određeno neko vreme, ali u neki stalni radni odnos, kako se to radi već u javnim državnim preduzećima, to mi sigurno ne možemo. A opština Pirot je imala taj broj ljudi koji uopšte nije preko mere, za razliku recimo od opštine Leskovce i ne znam, vi ste ih verovatno pročitali tamo na tome spisku, pretpostavljam da na tom spisku nema opštine Pirot i sad su najavili još 5% da se smanji broj ljudi. Kako i na koji način, a svi traže da se još primi ljudi. Ako je to moguće, ja ću raditi sve što je potrebno da bi se to ostvarilo. Nažalost, zbog napred rečenog, ona osnovna tema o kojoj bi trebalo da porazgovaram sa vama, to su ovi poslednji dani 2014. godine, koje verujem da koristite da zaokružite realizaciju ovogodišnjeg budžeta i projekciju budžeta za narednu godinu. Predsednik opštine Vladan Vasić juče je objavio dobru vest da transferi iz Republike neće biti smanjeni za najavljivanih 10%. Pa mislim da je to jako dobra vest. Bilo je najavljeno, međutim u zadnjem trenutku su odustali i sada praktično mi možemo da planiramo naš budžet za 2015. godinu. Vidjet ćemo kad se to sve skocka, nadam se naredne nedelje ćemo već imati na raspolaganju to, a otprilike tu negde pre 20. oko 20. imat ćemo jednu sednicu gde će biti usvajanje budžeta. Ja ovog trenutka ne mogu da kažem ništa, budžet će biti ovoliki ili manji ili veći, sve zavisi od situacije celokupne koja se nalazi i u opštini i u državi. Međutim, država je ta koja bi trebala da da podsticaj svemu ovome. Za sad je to sve nešto mršavo, labovo. Vidjet ćemo šta će se desiti. Gospodine Popoviću, hvala vam što ste govorili za portal Plus Online. Hvala.